zvanično. Dobro veče i dobro mi došla. Dobro veče, bolje te našla. Evo, na početku ja moram da pozdravim svoju koleginicu Lanu koja nije bila u mogućnosti da se pojavi danas u emisiji, tako da Lana ima smaha. Evo, imam običaj ja na početku svake emisije da pitam goste kako su, pa kako si ti, mislim, ova situacija sa covidom i sve, kako ti izdržavaš? Pa više mislim, s jedne strane sam se navikla, jer kao da se ne navikla nakon godinu dana svega ovoga, ali s druge strane stvarno jedva čekam da se vrati sve normalu, zato što ne možemo da planiramo sve što smo navikli da planiramo i onda ne znaš u kom pravcu da kreneš i kako da ti krenu ni planovi ni ti obavezi. Tako da jedva čekam kraj, ne znam kada će biti, znači sve je neizvesno što stvarno nije baš preterano zdravo za psihofizičko zdravlje, ali trudim se da izvučem najbolje iz cele situacije koliko mogu. Tačno, ovo je više, složit ćeš se, udaranje na psihu nego što je ovo je... Jeste, to je najvažnije, bukvalno u ovoj situaciji je najvažnije da svi samo ostanemo zdravi u glavi, što je trenutno i najvažnije. Da. Kad si rekla čovječe, godinu dana je prošlo i nekako, ja ne mogu ni da se sjetim kako je bilo prije ovoga, iskreno. Da. A reci mi kako idu planovi, mislim, evo ti si sada izbacila jednu numeru, kako idu, mislim, kako uspijevaš, jel to dođe spontano, jednostavno gledaš da li je malo bolje ili situacija, kako ide to? Pa u suštini smo stali, mislim, ja sam započela saradnju sa svojim labelom bukvalno neposredno pre nego što je sve ovo krenulo i onda kao samo sve stalo i onda kao na neki način je bilo i dobro za mene jer sam ja možda malo i više počela i da pišem i da se pronalazim kao i sama sa sobom, a i sa sobom kao autor, tako da nije bilo toliko loše što se tiče toga, ali ja sam ispomerali mnogo planova, mislim ja isto, evo sad ću skoro godinu dana opet, bukvalno sam neposredno pred karantin izbacila tu pesmu koja je bila pre ove, tako da isto godinu dana je prošlo do ovoga, ali mi je iskreno na neki način i drago što smo začekali 2021. zato što ipak mislim da nosi neku novu energiju u odnosu na prošlu godinu. Svakako. Sve je bolje odnosu na prošlu godinu. Ja moramo, dakle, ko te ne zna, ovdje kod nas, dakle, u Republici Srpskoj, uopšte mislim u BiH, da te predstavimo, Tamara, je li tako, puno ime? Tako je. Kantautorka, i ti si potpisala ugovor sa Universal Music Grupom, je li tako? Tako je. Tako da to se stvarno mora pomenuti, velika stvar za nekoga ko počinje i svaka čast. Evo ja da ti čestitam. Ja sam stalno pričam koliko sam srećnica, što se to desilo. Pa ajde, prije nego što se bacimo na koncept, kako je došlo do te saradnje sa Universal Music Grupom? Sasvim slučajno, ja sam izbacila svoju prvu pesmu, nisam bila u fazonu kao sad ću ja da budem pevačica, sad ću ja da kao se bavim muzikom, nego sam samo izbacila i to je došlo do njih nekom slučajnošću i ispalo je da i oni traže nekog i da ja tražim neki veći label i prosto smo se spojili i shvatili smo da su nam isti interesi i da isto želimo, tako da eto mene da. Eto tu si, ali stvarno to što radiš, tvoji spotovi, baš sam moram da kažem, čim sam te našao, a naišao sam na jednoj društvenoj mreži, na Twitteru, naišao sam i onda sam preslušao sve tvoje pjesme do sada i fenomenalno si. Iskreno mi se to dopada vibe, jer ja sam neko ko lično ne prati toliko domaću muziku, osim što se tiče posla ovako, ali ti nisi domaća muzika, tako da meni je fenomenalno, stvarno. Evo neka svi poslušaju Brži od svega, je li tako? Je ova poslednja. Što izvini? Ova poslednja je Brži od svega se zove, je li tako? Tako je. Poslušajte. Da, poslušajte obavezno. Da, to mi je smešno što si me našao na Twitteru, jer sam ja neko vreme baš bila protiv toga da otvorim Twitter, jer kao sam nešto videla, puno ima tu nekih toksičnih momenata i onda ja sam onako malo osetljiva i onda se iznerviram i budem u fazonu ljudi, zašto tako razmišljate? I onda budem u fazonu pogodi me malo, mislim sada više ne, ali moj label je insistirao, bili su u fazonu kao možda grešiš, možda ti bude bilo zabavno i na kraju sam stvarno našla nekako lepu stranu Twittera i sad ga baš volim i gotivno mi je što kao uvek prva sve saznam tamo, kao posle ljudi mi naknadno sve šalju, ja kao već sam videla na Twitteru, tako da sad sam baš pobornik te mreže dosta.
Samo treba da se dozira nekako, da pronađeš svoj način da doziraš sadržaj koji ti prija i da mutuješ sve što ne želiš da vidiš. Tačno, ja sam ga otvorio kad je počeo karantin jer mi je bilo predosadno da sedim u kući i onda, ali upravo si, jednostavno ima dobrih stvari. Zaista može se naći onako svašta interesantno. Ovako, mi obično propratimo negdje životnu priču naših gostiju. Pa evo, se ti slažeš da se mi vratimo u tvoje djetinjstvo? Ti nemaš sada puno godina uopće, šta puno godina lupam, vrlo si mlad, to nije bilo tako davno, ali kako si bila djevojčica? Jel se sjećaš? Jesi bila onako živo dijete ili si bila onako dobrica? Pa bila sam dosta mirna. Zapravo sam baš bila mirna, pogotovo u odnosu na moju sestru rođenu koja je bila luda, nenormalna je bila. Ja sam bila baš onako poslušno dete i bila sam vesela dosta, ali sam bila nekako poslušna i mogu si da me vodiš svuda i kao sve što mi kažu razumem, kao što sve što mi objasni mogu da mi objasne na odraslom nivou, tako da sam bila baš onako mirna. Poslije sam malo kasnije onako bila i malo introvertna, dosta sam bila drugačija nego sad, to mi je zanimljivo, pa sam se nešto bila okrenula književnosti, pa sam stala nešto bila gajbi, čitala neke knjige, pa sam bila u tim nekim svojim tripovima, nisam živala ovdje, živala sam u tim knjigama koje sam čitala, što sada mislim da je dobra stvar i da je sigurno uticalo na to što ja pišem, sigurno je uticalo sve to na mene kao pisca. Kasnije se ta moja navika izgubila, mislim sad se još uvek trudim da čitam, ali nije to toliko kao ranije. Sad sam mnogo društvenija, pa onda mnogo vremena trošim i na svoje ljude i na prijatelje i tako. Pa super. A škola? Kako si bila? Đak? Bila odlična. Uvek sam bila odlična, uvek sam nekako, bila sam možda, bila sam od 1. do 4. 5.0 i posle onda u 8. ja mislim, u srednjoj nisam bila 5.0, ali sam bila skoro uvek odlična. U suštini trudila sam se samo da se držim, samo bilo mi je kao samo 4-5 da uhvatim i to je to, ali sam dosta iskreno, imala sam stvarno sreće sa profesorima u srednjoj, jer su svi znali, bavila sam se, ceo život se bavim izvođačkim umetnostima i onda sam se bavila i u srednjoj i pevanjem i glumom i svi su znali da ću se ja baviti nečim što ne veze sa tim i nikome nije preterano smarao kao, ili tipa malo nekad sam i eskivirala tako da možda da zamisliš nije to naišlo na dobar odziv ostatka odeljenja, što su meni tako malo popuštali. Standardno. Sad smo se svi izmirili i sve okej. Sad pri dobrim odnosima. Kažemo čao. Da. Protiče sve. Jesi li išla posle srednje neki faks, nešto? Ja sam završila fakultet dramskih umetnosti. Dugo sam se kao dvomila da li ću da upišem glumu ili neću, jer sam se time baš ozbiljno bavila i bila sam prilično cool u to po rečima drugih ljudi. Ali sam shvatila da možda želim ipak da nadogradim svoje znanje i obrazovanje u nečemu drugom i onda sam upisala nešto srodno, ali sam upisala menadžment i produkciju, jer sam htjela da znam i da saznam i da naučim kako sve to izgleda iza scene i da upoznajem neke druge stvari koje nisu nužno samo umetničke, koje imaju veze s umetnošću, ali nisu striktno umetnost. Svakako jeste to jako kreativan posao i pogotovo zato što ti stvaraš svoje projekte i sada trenutno meni kao muzičaru mnogo znači sve to što ja znam. I mislim da imam dosta veliku prednost u odnosu na većinu ljudi koja nije imala nekako dodira sa tim. Tako je, apsolutno. Evo, rekla si fakultet dramskih umjetnosti, pa napravić malu digresiju sa teme. Evo, ako ti želiš da komentarišeš, naravno, situacija koja se nedavno desila sa glumicom našom Milenom Radulović i sve to, kako ti gledaš na to? Šta ti misliš o cijeloj situaciji? Jako je teška situacija i mislim da je to nešto što je zataškavano jako dugo i mislim da postoji određeni sistem kod nas, neki ljudi koji podržavaju jedni druge i koji ćute na sve to, tako da žao mi je što se zalomilo na njoj, ali mi je drago što se zalomilo na njoj, zato što ona je jedna jako hrabra i divna osoba koja je došla i rekla šta se sve dešava. Tako da to je samo početak i nadam se da će samo nastaviti da se otkrivaju neke stvari, jer mislim da je sve to funkcionisalo na neki način na koji ne sme da funkcioniše. I stvarno se nadam da će biti promjena, jer to je zapravo još jedan od razloga
što ja nisam htjela da upišem glumu i da mi to bude profesija, jer sam znala da postoje i takve stvari i to je prosto neka javna tajna. Nije to sad kao ona čutala kao pa odjednom je sad to. To nije odjednom, to se jednostavno dešava i ljudi to prihvataju kao tako, što ne bi smelo nikako da bude tako. Tako da stvarno se nadam da će još situacija i ljudi koji rade slične stvari da sve to izađe na videlo. Da, a rec mi to, kažeš, zataškavaju i prikrivaju, je li to stvar društva našeg? Je li problem u društvu? Jer kod nas je sve tabu. Što god pomeneš, na Balkanu sve je tabu tema, nemoj... Tako je. Tako je, i same devojke, verujem da nisu imale ni hrabrost od strane porodice i majke i kao čuti, bolje ti čuti, ne talasaj, jer ne želiš da se zameriš ovom, ne želiš da se zameriš onom, što ima smisla delom zato što postoji određena mreža ljudi kao ako šapne ovom i kaže šta je bilo i možda ti ne možeš da dobiješ ulogu, možda te bukvalno blacklistuju, mislim to je realnost, nije kao uopšte nagađanje, takve stvari se dešavaju. Tako da, ne znam, jako je to kompleksna tema koju ne možemo baš da pričamo za ovo kratko vreme, ali da, ima svega, nažalost ima svega, ali je dobra stvar ovo što se desilo i stvarno mi je žao što ljudi, što vidim da postoje neki onako loši komentari ili ljudi koji ne veruju, ali nadam se da će ovo pokrenuti sve više ljudi da pričaju o tome da je to istina i da se dešava svuda oko nas, samo da mi nekako zatvaramo oči pred time i da to nije baš dobro. Ma naravno, svakako nama uvijek treba okidač za nešto, pa i ovo je bio taj okidač vjerovatno da bi se to sve pokrenulo. Eto, da se mi vratimo na temu, da se mi vratimo sada na tebe, da te stavimo u fokus. Reci mi, kad počinje pisanje? Kako počinje pisanje tekstova, muzike? Kad se pojavljuje? Misliš kao u mom životu generalno? Da, generalno u tvom životu uopšteno. Pa ja sam u toku karantina smo baš krećeli na sobu i kao onda smo dosta stvari koje mi nisu trebale smo bacali, pa sam kopala po svim kutijama, po sveskama, po svime iz osnovne i srednje i sve. I našla sam svešticu gdje sam pisala svoje prve pesme i sjetila sam se da je to zapravo sve krenulo u prvom osnovne. Tako da ja sam mislila da je to krenulo mnogo kasnije, negdje u srednjoj, jeste intenzivnije kasnije, ali ja sam baš voljela da pišem i mnogo ranije, tako da sa 7 godina, ono što imam zabeleženo jeste sa 7 godina. Možda je bilo i prije. Da. A reci mi, jesi u početku, kad si u srednjoj je to krenulo intenzivnije da pišeš i tako dalje, jesi imala neke sumnje u početku, kao to nije dobro ili... Mislim da svaki umetnik koji radi na sebi ima sumnje ceo život. Mislim, to je prosto neki krst koji ti prihvatiš, kažeš, ok, ja ću se baviti ovim, ok, sumnja je nešto što ti nosiš na plećima konstantno i to sam prihvatila kao tako. Tako da to ne nestaje, samo nekako kada dođeš do drugih ljudi i drugi ljudi dobro reaguju na to ti mnogo olakšava stvari. I onda budeš u fazonu, ok, ipak radim nešto dobro, treba to da nastavim, to se ljudima sviđa i onda dobiješ nekakvu motivaciju za dalje. Do koga su prvo... I da se nekako bude manja i manje ti smeta u radu. A do koga su prvo došli tekstovi? Ko je bio prvo? Mi smo radili, imali smo neku kao a cappella grupu u srednjom i ima jedna beogradska kantautorka također koja se zove Jana Vuković. Ona je to bila napravila i onda mislim da je ona kao prvi put čula to, to oni su čuli, moji drugari u srednjoj, prvi put kad sam nešto bila napravila, pa ona nešto napravila na klaviru, neki aranžman i to, tako da, sećam se vividno, ta prva pesma je tako došla do drugih ljudi, svi su bili u fazonu, ovo je dobro, međutim ja sama sa sobom nisam znala da li je to zapravo dovoljno dobro, nije bio moment i kao šta ću, kako ću, ja sam to htjela da dam nekom drugom da peva. I ta pesma je samo ostala negde zaboravljena. Mada je možda budem iskoristila u jednom trenutku, stvarno nije loša. Je li znaš sada? Mislim, ili imaš zapisano, ili ti je ostala negde u glavi? Našla sam neki papir, ali kao sa nekim prvim delom, ja sam poslije napisala drugu strofu nikad nisam našla, ali znam otprilike kako ide. Da, što je strava, tako da možda i iskoristim. Pa zašto da ne u nekom novom tekstu? Je li teško da zapamtiš, na primjer? Jel pamtiš uopšte sve tekstove koje si nam pisala?
Pa ne, sigurno ne, jer ja sam posle od srednje, kad sam krenula intenzivnije da pišem, pisala sam i na srpskom i na engleskom i dosta sam se tražila i tad sam kao nešto i krenula da sviram gitaru, pa sam nešto više alt pisala, malo alternativnije i to, tako da sigurno ne pamtim sve što sam napisala, ali neke koje su mi baš onako zvučale dobro i koje su bile ipak malo više catchy, ja su mi ostale u glavi, da. Sigurno. Kao ako ti ostane u glavi, za pop muziku je to jako bitno, jer kao ove druge malo, ako ti ne ostane u glavi, baš je malo problematično, to opet više nekako onda vuče na indie i na alternativu. Aha, okej, kapiram. Mislim, vjerovatno će biti malo glupo pitanje, ali postoji glupo pitanje. Apsolutno. Eto, tako da se izrazim, sigurno da si maštala i vjerovatno o toj nekoj međunarodnoj, internacionalnoj karijeri. Sigurno da ti je to negdje u glavi, pa šta misliš, da li je moguće odavde krenuti u neku veću priču? Pa mislim da je stvarno moguće. Mislim, meni je sada prvenstveno cilj da ovde uradim nešto u regionu u suštini, ali vidjet ćemo za kasnije. Mislim, nikad neću isključiti opciju, ali mislim da nekako nikad ti ne možeš dobro da pišeš koliko pišeš na svom maternjem jeziku. Tako da mislim, ja pišem i na engleskom i malo i na španskom, tako da može nešto iz toga možda da bude, ali trenutno mi je fokus najviše na regije. A pa dobro, ali eto, imaš prvu stepenicu. Mislim, univerzum, tako da Tako je nacionalni label, tako da to je uvek dobro za bilo šta van. I koliko je zapravo najpopularnijih izvođača u toj grupi, tako da imaš dosta predispozicija. A reci mi, šta te najviše inspiriše da pišeš? Iz čega crpiš najviše inspiraciju? Pa u suštini svega što mi se dešava iz ljudi oko mene najviše. Najviše mi oni nekako daju inspiraciju. Okružena sam nekim strava jako posebnim ljudima i to je mnogo bitno za mene i za moje stvaralaštvo i stvarno nekad i kad zapnem i kad nemam inspiracije ili nešto, kada se družim sa njima i kada provodim vreme sa kreativnim ljudima, pogotovo i sa ljudima koji imaju nekako života u sebi, baš mi to pomaže da inspiriše me da radim i nekako oni dignu mi nekako motivaciju, tako da mi bude nekako sve lakše i osjećam se dobro u vezi sebe i onda nekako mi je lakše da se pustim. Ali često nekad i neki teški momenti, imam neki tužni, tako da zavisi život svakako. Apsolutno. A je li nekom je ova poslednja? Ko ti inspirisao za poslednju numeru? Ta pesma je nastala u karantinu. Tačno se sećam, bio je april i ja sam bila nekad sedmem i pišem na podu kupatila, to je moj neki, ne znam to prosto, to je moj neki trip, možda zato što mi je dobra akustika u WC-u i onda tako, tada sam se sedala sam i kao ajde, hoću da napišem nešto novo i htjela sam da napišem neko idealno mesto u kome želim da budem. Nešto kao što nije uopšte u realnosti tada, zato što smo svi bili izolovani i svi smo nekako se plašili i svi smo bili nekako hladno jedni od drugih i to mi je baš mi je teško palo jer ja sam dosta i topla i socijalna i volim ljude i to. I onda sam prosto htjela da zamislim neko mesto na kome želim da budem u tom trenutku, nešto idealno, nešto, stvorila sam neki svet u glavi. I tako je nastala i ta pesma. Htela sam da prenesem osjećaj i htela sam da svako ko je sluša nekako se osjeća bolje dok je sluša i da se osjeća zagrljeno i da se osjeća toplo. Pa uspjela si. Hvala! To mi je drago. Kad si rekla malo pre da krećeš ovu regionalnu karijeru, zaboravio sam da ti kažem, ja kad sam te pustio ekipi koja je uopšte iz ovog podcasta, svi su rekli bukvalno zašto do sada ovo sve nije puklo i stvarno što se tiče tvoje muzike i složit ću se s njima, ali ja ti želim svu sreću i da ovo prođe najbolje moguće. Hvala, trudit ćemo se, radimo, to je sve što mi možemo da uradimo. Tako, a na nama ostalima je da širimo to, da dijelimo, pa ćemo da vidimo. Da, pa ovo je prvi korak što ste me pozvali da budem deo ovoga, tako da hvala vam na tome.
Ja, hvala tebi što si pristala. Meni je zadovoljstvo sada što razgovaram sa tobom, jer ja sam stvarno neko ko vrlo voli i poštuje svaki vid umjetnosti. A mislim, muziku od malena ne prestajem da slušam, znači ja sam neko ko me slušalice u ušima 24 sata, tako da je meni zadovoljstvo što imam priliku da razgovaram sa nekim tako mladim i talentovanim u svakom smislu. Evo ja sam na storiju vidio da ti u stvari ne ti, nego jedan tvoj kolega izbacujete kolaboraciju, je li tako? Jedan duet. Tako je, tako je. Šta se dešava da čujemo? 19. februara izlazi pesma koju sam napisala s Ivanom Jegdićem, to jest on je napisao i onda sam ja upala na tu traku koja se zove Čežnja i mnogo je tužna, baš je drugačija u odnosu na Brži od svega i to smo napisali zapravo. Priča za toga, ja sam Ivanov fan još od kad je bio na Ja imam talent i bukvalno sam bila u fazonu koja lik kao pretalentovan je, mnogo je poseban, baš je oduševila sam se tada i onda je izašao Bolji čovek, to je bilo krajem 2018. godine, koliko se ja sećam. Ili početkom 2019, tako nešto. I sam bila u fazonu, znači, odlepila, apsolutno. I kasnije sam ja izbacila pesmu i njemu se mnogo svidalo i svidalo mu se šta radim. I onda mi je samo dan pred rođendan mi je rekao, imam jednu pesmu na koju bih mnogo voleo da upadneš i kao poslaću ti sutra i ja kao dobijem to, ja sam se ježila sve vreme. Znači ja sam se bukvalno ježila sve vreme i bukvalno sam se rasplakala i sam znala šta je ovo. Kao mnogo emotivna. I ja sam došla i napisala sam svoj deo za pola sata i vratila mu nazad to i on je bio ono, šta se dešava? Tako da. Tako I onda je prošlo vreme, par puta smo je nastupali uživo na njegovim koncertima i svirkama i to i onda smo prošle godine nasnimili vokale i onda smo radili produkciju, ovo ono i on uskoro izbacuje svoj prvi album. Tako da je odlučio da mu to bude single za najavu tog albuma. Tako da čućete za 9 dana i vidjet ćete kako to izgleda. A, to dobro. Pa mi ćemo... emitovati malo posle toga, tako da, ali nema veze. Reci mi, kako imaš očekivanja od ove numere? Od Čežnje ili od Bržice? Od Čežnje. Konkretno od nje, ajde. Poslednjeg. Dosta je, jako je zanimljiva pesma, zato što je mešavina njegovog stila, ali opet smo ubacili neke stvari koje su možda malo i modernije, jer je baš tačno nekako između, bukvalno ne možeš da je smestiš u žanr, ne postoji šansa da je smestiš u žanr, zato što ima etno elemente, ima trap elemente, ima rock elemente, tako da iskreno ne znam kako će ljudi reagovati, vrlo može lako da se desi da reaguje strava, zato što dosta gađa na emociju, mnogo je iskrena, mnogo je onako sirova, mislim da to naš narod baš voli. Tako da nadam se, ja nikad nemam očekivanja, ja samo kao radim i budem u fazonu, idemo, ali nadam se da će proći dobro i da će ljudi prepoznati tu našu emociju i šta smo hteli da kažem. Nadam se da će proći dobro, to ja jedno čekam da izađe pa da čujemo šta se uradi. I mi isto. Evo ovako, reci mi, kako ti vidiš našu muzičku scenu, balkansku, trenutno, i ovaj neki fazon, žanr koji je nedefinisao u svakom smislu. Kako se tebi čini sve ovo ukupno? Pa kako ko? Mislim, ja ne volim da generalizujem stvari. Kao ima stvarno kvalitetnih i talentovanih izvođača. I ne bih rekla, mislim, ja neću da se foliram kao ja slušam dosta i kao tu našu modernu muziku, tipa gotivim, razumeš, obožavam Rastu, gotivim čak i Džalu i Bubu, mislim da su mnogo talentovani kao producenti i kao pisci,
tako da nisam lažni moralista i kao sad ću ja da pljujem muziku neku koja kao nije kao u tom i tom nekom žanru i mislim da meni je generalno život mnogo bolji od kad slušam širi opseg muzike, ali mislim da ne gotivim kada neko štanca muziku i ne gotivim muziku koja se vidi da je nekako urađena samo da bi se izbacila, koja nema apsolutno nikakvu dubinu i koja nema neki sadržaj, nešto. Tako da to mi se ne sviđa. Mislim, to mi se generalno ne sviđa, ne samo kod nas, nego i u svetu svakako. Ne volim površne stvari uglavnom. Ali postoje neke kao catchy stvari koje su samo kao, jesu površne, ali nekako su zabavne. Ali opet i tu postoji ta neka supstanca, nešto postoji. Kao što su, ne znam, izbacili su skoro, kako bi to nazvala, hype pop na labelu sa kojim ja sarađujem, na Zicer Inku. Izbacili su pesmu koja se zove Tekken, koja je strašno zabavna i kao bukvalno je prezabavna i strava i diže energiju i super je. Tako da ima i kažem i kao relativno površnih pesama koje imaju neku supstancu. Tako da svakako ne bih generalizovala stanje jer mislim da se popravilo stanje na našoj alternativnijoj sceni generalno i mislim da se pojavilo mnogo strava ljudi u poslednjih par godina. Tako da mi je mnogo drago zbog toga, stvarno, jer mislim da ništa se nije dešavalo, to jest jako malo izvođača je bilo tu i sad je nekako kao buknulo, zbog čega mi je posebno drago i za većinom sam prijatelj, što mi je još jedan razlog zašto mi je posebno drago, jer mene nervira kao ta primesa da mora da bude kao takmičenje, da mora da bude kao nešto, da mora da bude ogovaranje. Mislim da to apsolutno ne mora da bude tako. Ja sam možda idealista, ali ja bih hvala da svi budemo dobri i da svi podržavamo jedni drugi. To je ono što je meni ideal. To je vrlo sve. Hvala ti na onakvom obrazloženju što se tiče muzičke scene kod nas. Mi imamo jedan segment u našoj emisiji, evo ti se složila samim tim što si naša gošća da odigramo to. Nisam se pripremila za ovo. Ovako, zove se Da li bi radije? Sad ću ovako malo da scrollujem pitanje, ono random na kom se zaustavi, to te pitam. Pa, zavisi što će biti. Ajmo. Ovako. Da li biste radije živjeli u biblioteci u kojoj su knjige vaš jedini oblik zabave ili da živite u zatvorskoj ćeliji gdje možete pristupiti bilo kojem kanalu na TV-u? U biblioteci. Lako odgovor za mene. U biblioteci odgovor. Dobro. Ajde da vidimo dalje. Kaže, da li biste radije vjerovali u Boga ili se odrekli Boga i imali $1 milijardu? Zavisi šta ko smatra pod Bog, ali ako pričamo o nekoj, zavisi šta smatramo pod Bog, ali ako je to samo kao neka predstava određene religije, onda recimo da bih izabrala $1 milijardu, ali ako bi bila u pitanju neko kao dublja spiritualnost ili to, vjerojatno bih izabrala to drugo. Ok. Evo ga. Kaže, da li biste radije ubili člana porodice da dobijete $1 milion ili biste se ubili da zauvijek okončate sve ratove? Ja bih se ubila to. Definitivno. Ali pazi, tamo dobiješ $1 milijardu, pa sad dobiješ $1 milijardu, tamo nekog daljeg rođaka bije $1 milijardu. Što mora nekada? Da. Kaže ovako. Da li biste radije htjeli znati kada umirete ili kako umirete?
Dakle, kad umireš ili kad umireš? Šta bi radije da znaš? Kako umireš? Nijedno ne volim da znam te stvari, mislim da su opterećujuće dosta. Ali, možda pre kad, jer mislim da bih onda gledala da iskoristim svo vreme koje ima. Složit ću se. Opet ću napraviti jednu malu digresiju. Zamisli smrt, bože, sad ću malo crni humor, kad kažu pojela te ajkula. Možeš zamisli da ti to neko kaže sutra, kao kako će da umrem i kaže ti pa poješ će te ajkula. Mislim, jel ti to malo onako smrt? Da, malo je, nije ti baš sve jedno, da. Tako da, kaže onda kao kreneš da se plašiš konstantno toga, tako da bolje da znam kad nego da imam konstantnu anksioznost od određenih pojava. Tako je. Kaže ovako, da li biste radije imali sve što ste ikada željeli, ali da umrete u jednoj godini ili živjeti svoj život kao sada? Dakle, da imaš na godinu dana. Ali da umrem za godinu dana. Prvu opciju, a? Pa trenutno, rekla bih da bih živjela kako želim, zato što trenutno, kako trenutno živim, zato što živim kako želim. Živim super. Da. Dobro. Kaže, da li biste radije da možete govoriti sve ljudske jezike ili da razgovarate sa životinjama? Da govorim sve ljudske jezike. Definitivno. Jel voliš jezike uopšte? Obožavam, to mi je stvarno jedna od strasti. Žao mi je što nemam 58 sati dnevno, jer sigurno bih to je jedna stvar kojom bih se bavila. Ali prosto, kad ograničim određenim vremenom. Mada ja mislim da za sve postoji određeni trenutak u životu, tako da možda malo kasnije se nekad budem bavila i tim. Moguće, evo, imamo još 2 pitanja iz ove rubrike. Kaže, da li biste radije mogli vratiti sve što kažete ili čuti bilo kakav razgovor o vama? Pa pre bih da kao imam mogućnost da vratim nešto što sam rekla. Kao nekad budem brzopleta, imam taj kao moment. Trudim se da ne bude tako, ali nekad malo brzo reagujem, tako da pre to svakako. I posljednje pitanje, da li bi radije da živiš u kući punoj sira ili kući punoj čokolade? Pa ja mislim bolje sira. Mislim, oba imaju nešto štetno za ovaj organizam. Tako da, mada kao sad zavisi kog sira i kog čokolade, kao zavisi što je skuplje, pa bih mogla da kao preprodaje. Evo, domaći sir i crna. Ima toliko, razumiješ? Evo, domaći sir i crna čokolada. Može to. Joj, gde si me našao, oba volim, jao. Može kombinacije. Pola. Ja volim to sve da mešam, obožavam da mešam hranu, tako da ako mi može oba, to je savršeno. Svaka čast. Evo, imamo još nekih 10-15 minuta do kraja, pa ajde da te još malo upoznamo ovako. Šta imaš nešto zanimljivo da nam kažeš sebi, neke svoje hobije pored pisanja i tako dalje? Nešto što si ti u stvari, jer mi ovo zapravo i služi da upoznamo vas, umjetnike, ljude iz našeg javnog života na jedan malo drugačiji način. Pa u suštini sam se dosta fokusirala sada na muziku, ali kao što sam rekla, ceo život sam izvođač i mnogo volim i da igram i bavila sam se i folklorom i raznim vrstama plesa tokom godina. Tako da bih voljela da inkorporiram i to u svoje nastupe na neki način, što nije baš realno, ako pišem previše čudno, tako da trenutno informacija, trudim se da napišem, da trenutno pišem neke pesme za neki projekat od možda pesama, koji će biti malo brže i koji će biti malo letnje, gde ću moći da se pokažem i na taj način. Ali u suštini volim da radim sve kreativno. Mislim da svaki umetnik, jednom je moj nekadašnji profesor glume rekao to i to mi je baš ostalo urezano, da je svaki umetnik talentovan za sve umetnosti, samo je poenta koliko ko razvija. Tako da se trudim da u slobodno vreme, da ne bude da sam konstantno fokusirana na muziku i na pisanje,
nego da uzem da radim nešto drugo kreativno, pa sam krenula malo i da revampujem svoje stvari i malo da ja da pravim na neki način odnosno da od starih pravim nove, da od već postojećih napravim nešto kreativno i drugo, tako da to me baš usrećuje u posljednje vrijeme. A reci mi, kakvom koncertu se nadaš? Mislim, znam da ga želiš 100%. I kakav tip koncerta ti u stvari više voliš? Da je to nešto impozantno, neke arene, ili da je to neki teatar, neka malo intimnija, da kažemo, komunikacija sa publikom? Ja sam baš letnje dete, tako da jako mi je prijalo kad smo imali na Zapad Barci žurku i kao neku vrstu koncerta, tako da idealno mi je kao leto i taj neki poluotvoren prostor i da kao samo ljudi mogu da skaču, znači nikako da sede, da svi kao možemo da skačemo, da vajbujemo zajedno, da se kao služi piće, da svima bude prijatno, da se uživaju, tako da više tako nego kao sad smo došli na neki, mislim, bit će u jednom momentu karijere sigurno i tako neke stvari da ću spremiti ceo audiovizualni spektakl, baš nadam da će doći do toga, ali trenutno mi je jako važno samo kao da smo svi tu, da smo svi zajedno i kao da je lepo vreme i da je otvoreno i da smo svi onako, da svi uživamo i da živimo taj neki, tu atmosferu, taj neki lepo vibe. A kako bi izgledala tvoja arena, koncert zapravo? Kako bi ti to napravila, osmislila? Bi li sama zapravo osmišljala sve to? Sigurno ne bi sama. Mislim da je jako bitno da čovjek pronađe svoj kreativan tim. Da sam ja krenula srećem da nađem koji te i poznaje i koji razume ko si ti kao artist. Volim da se bavim svim tim stvarima i učestvujem u svakom svom projektu. U jednom samo nisam nešto telo učestvovala iz nekih raznih razloga, ali u svakom svom projektu učestvujem u svakom aspektu, da svakako bih učestvovala u svakom aspektu, ali je jako bitno da pronađeš ljude koji su dobri u tome što rade, koji te razumeju i koji imaš poverenja, tako da svakako bih zvala svoje verovatno i sadašnje saradnike da mi pomognu oko toga. Pa vidi, kad se desi ta arena, mislim, očekujemo neki poziv, nešto da naravno. Obećavam, podsjeti me na ovaj razgovor, tako da na neki način you called it, ti si prvi rekao, arena, tako da si mi izmanifestovao, što bi se ja ti sada manifestujem tu arenu, pa da mi dođemo pa neki intervju iz arene, pa kao, sjećaš da. Bilo. Tako da, ne znam šta da ti kažem, stvarno mi je bilo zadovoljstvo, nekako prošli smo dosta tema. Evo, pred kraj imamo sada, imam da te pitam 2 ključna pitanja. To je vrlo važno. Reci mi šta imaš da poručiš mladima, dakle, i mojoj i tvojoj generaciji, koja je glavna poruka za svakoga ko želi nešto da uradi u životu? Šta bi im ti poručila? Prva stvar jeste čuvajte sebe, najviše čuvajte svoje mentalno i fizičko zdravlje i to je kao najbitnije i to je preduslov za sve dalje i za odnose i za uspeh u bilo kom aspektu života, da prvenstveno čuvaš sebe i da se pronađeš da pronađeš neki svoj mir, tako da, što misli kao, to sve dolazi vremenom, ali samo da ne prestanu da tragaju i da se više fokusiraju na ono što je unutra, nego na ono što je spolje, što je jako teško, što je najteže danas, bukvalno je to najteže danas uraditi, ali mislim da to spolje dolazi tek kasnije, trebalo bi da dolazi tek kasnije, prvenstveno samo da su zdravi, jaki i psihički i fizički. Tako je, i evo, da vidimo za kraj, da li se sjećaš trenutak najveće sreće i trenutak najveće tuge do sada? Da li možeš da izdvojiš nešto? Trenutak najveće sreće. Što sam se rodila. Da. Pa, zapravo je sada, mislim kao, ne ni kad smo izbacili ovaj single, nego i kad smo uradili taj spot i kad sam shvatila da sam našla tim koji je strava. To mi je stvarno promenilo mi je mnogo stvari u životu na bolje. Kad sam shvatila, ok, kao svi smo došli, svi smo napravili nešto što je mnogo dobro i kao sedim i kao tu sam u ovom momentu i radim sa ljudima koji su neverovatni i kao meni je to prelepo. Tako da verujem da mi je od
onako to trenutno, jer je to za artista mnogo važno, da kao ima tim kome veruje i da bude ispunjen i na tom polju, tako da konačno mi se desilo ono kao snimili smo spot nakon ne znam koliko meseci toga što se nije dešavalo, tako da verujem da mi je to baš moment bio možda najsrećniji do sada, definitivno. I kao da se nekako isplatilo sve na čemu sam radila dugo. A najveće tuge, da li ima nešto ili... A mislim da je to kad mi je preminuo deda, mislim da mi je to onako baš pogodilo. Dosta je vremena prošlo od tad, ali verujem da je to baš onako bilo tragično, mi smo živjeli zajedno i sve baš smo bili vezani, tako da mislim da bi to bio taj moment. To su neke stvari koje se ne mogu nikad preboljeti, uvijek ostanu tu negdje unutra, tako da... Na što mi je bilo sad simpatično u tvom odgovoru, pošto do sad svi gosti koji su bili, zapravo 90%, svi kao trenutak najveće sreće, pa postao sam tata što sam postala mama, a sad mi je s tobom skroz drugačije i neobično. Tako da, stvarno mi je bilo zanimljivo s tobom, ja se nadam da tebi nije bilo dosadno. I meni je bilo strava, bukvalno baš sam uživala u razgovoru. Prošlo je sad. Kao da smo sveli na kaficu, bukvalno, kao pričali. Biće prilike, ništa nije nemoguće, tako da, evo ja te pozivam da ti dođeš kod nas u Trebinje, ako znaš gdje smo. Hoću. Čim bude sve se normalizovalo, ja stvarno bih volila da putujem i da nastupam što bude. Eto, pa da budeš naša gošća ovako i eto, nadam se da ćemo se vidjeti tu, možda se vidimo i u Beogradu, ko zna, ja sam često u Beogradu, tako da, eto, hvala ti još jednom i želim ti svu sreću i još jednom na brzinu da ponovimo, dakle, brži od svega i čežnja, je li tako? Tako je. Eto, čežnja će biti kad se mi budemo emitovali, tako da slušajte sve i to je to. Za kraj. Hvala ti još jednom i prijatno. Hvala tebi, čujem se. Ćao. Tajno čuvaj, bebe, od svi što hteli prije da znaju ko smo mi, među nama samo mladi bogovi. Sviraj dane vreo dahu prstima, pitaš me o čemu sada razmišljam, iako vidiš sam, ne idi nikada, ne idi nigde, ovdje imaš sve što treba.